S obzirom da će u Kruševcu do Vidovdana nići jedno veliko novo naselje, toko je rekonstrukcija Balkanske ulice i asfaltiranje ulica. Sada Kruševac slavi veliki jubilej 650 godina od osnivanja grada. Ove godine u Kruševcu očekujemo veliki jubilej 650 godina od osnivanja grada uz novi centar. Kruševac će postati grad centar Srbije. Kruševac će da postane najpopularniji grad Srbije u ovoj godini i za 30 godina glavni. U toku je dovoženje asfalta i asfaltiranje ulica u Kruševcu koje treba da budu gotove do Vidovdana. Kruševac će postati glavni grad Srbije i prestonica srpska kneza Lazara kao što je nekada bio. Ovo su radovi na pripremi toga i centra 3 gde je javno komunalno preduzeće juče zasadilo više sadnica četinara. Grad Kruševac je grad ponosa u ovoj godini, u prošloj i u sledećoj. Kruševac će biti jedan od najpopularnijih gradova Srbije i ove i sledeće godine. A po tome na Trgu kosovskih junaka naporno se radi za naš grad, da naš grad bude lepši, da se ne baca smeće, da se ne zagađuje, do Vidovdana da bude gotovo. U staroj zgradi Doma sindikata rekonstrukcija liftova. Rekonstrukcija liftova u staroj zgradi Doma sindikata se održava. Renoviraju se liftovi i trg oko te zgrade. Kruševac će dobiti centar 3 ove godine i bit će veoma ponosni grad. Kruševac je ponosni grad Srbije i najlepši grad u ovoj godini. Kruševac je grad šansa, u ovoj godini će biti najlepši grad. U takmičenju za najlepši grad prošle godine pobedio je Kruševac i grad Niš, koji daje podršku našem gradu Kruševcu kao grad Beograd, koji nam je pomogao da savladamo ova teška vremena sa koronavirusom i pomogao nam je uz naše renoviranje.